ono što sada sledi, u stvari što je, eto kažem, ekskluzivna vest, formirano je telo za bezbednost, telo za koordinaciju bezbednosti saobraćaja i sada nam sledi usvajanje nacionalne strategije bezbednosti saobraćaja za Republiku Srbiju 23. do 30. godine, tako da bi trebalo onda i lokalne samouprave da urade svoje strategije koje će biti u skladu sa nacionalnom strategijom. Naravno da će neki opšti ciljevi biti da se prepolovi broj poginulih i teško povređenih do 2030. godine u odnosu na 2019. i da nema poginule dece, odnosno da se vizija nula poginule dece ostvari do 2030. godine.